staza vrhunski obeležena, predeli divni, Drina, svaka čast. Pravi su promoteri planinskog biciklizma, znači staza je stvarno odlična, odlično obeležena. U životu nisam vozio bolji spust, to moram da kažem. Prelepa staza, prelep kraj, rajska plaža, staza zdravlja, zdravi ljudi. Videli ste same izjave učesnika koji su stari MTB vozači. Šta, samo mogu još da naglasim da će svaka organizacija biti sve bolja i bolja, da ćemo se više i više truditi. Audio Jungle.